Razmena znanja i iskustava u cilju unapređenja kvaliteta usluga koje pružaju građanima suština je povelje o bratskoj i prijateljskoj saradnji koju su potpisali predstavnici javnog komunalnog preduzeća Šumadija Kragujevac i javnog komunalnog stambenog preduzeća Zvečan. Javno komunalno stambeno preduzeće Zvečan je zaista malo preduzeće, ali mogu zaista reći da imamo veliko iskustvo i nadam se da ćemo u periodu koji je za nama da to iskustvo podelimo sa našim kolegama iz javnog komunalnog Šumadija. Da će naše bratstvo danas biti sve jače i naše druženje. Kao što je rekao Aleksandar Lazović, da to ne bude samo na papiru, već da to bude na delu. Da svakim danom pokazujemo da zajedno uređujemo i radimo i da zajedno učestvujemo na uređenju komunalnog preduzeća. Zaista mi je čast i ovo je veliki dan za javno komunalno stambeno preduzeće i hvala vam na ukazanom poverenju. Potpisnici povelje su se obavezali da zajedničkim aktivnostima doprinose jačanju prijateljstva dva komunalna preduzeća i unapređenju saradnje. Danas javno komunalno preduzeće Šumadija i javno komunalno stambeno preduzeće Zvečan potpisuju povelju. Povelja predstavlja jedan sporazum o bratskoj i prijateljskoj saradnji. Iskra je nastala pre pola godine kada se održavao sajam komunalnih delatnosti ovde u Kragujevcu. Ta iskra je prerasla u jednu kvalitetnu ideju, a zatim zajedno sa kolegama uz podršku direktora sajma i kolege Nedeljka Tenjevića smo uspeli da napravimo jednu povelju koja će uobličiti i zvanično obeležiti tu saradnju za u budući. Ova povelja obavezuje, očekuje se da svojim delovanjem negujemo i širimo prijateljstvo između ova dva preduzeća. Ja očekujem da ovaj sporazum o saradnji doprinese jednom podizanju kvaliteta pruženja usluga, komunalnih usluga našim sugrađanima. Takođe, putem prenosa dobre prakse, transfera znanja i tehnologija i takođe očekujem da zajednički uspemo da učestvujemo i primenimo sve ono što doprinesu projekti na kojima ovom saradnjom možemo da ostvarimo naše ciljeve uz neophodnu zaštitu životne sredine. Ova povelja je još jedan korak na putu povezivanja Kragujevca sa drugim delovima Srbije i predstavlja krunu dosadašnjih aktivnosti realizovanih u tom pravcu. Ja moram da izrazim veliko zadovoljstvo što prisustvujem jednom ovakvom događaju danas. Srbija je mala zemlja, u svakom svom kutku jako lepa. Srbi su vredan narod, dobar narod i upravo najveći izazov naše generacije jeste da se sabiramo, ne da se delimo, a ovo je upravo još jedan korak na tom putu. Ono što nas, Kragujevčani, interesuje jeste da sa svakim krajem naše zemlje uspostavimo dobru saradnju, a već jako dugo je i neformalno negujemo upravo sa samim severom naše južne pokrajine, jer pored toga što nas povezuju i neke delatnosti, u ovom slučaju komunalne, gde se i potpisuje ovaj protokol, nas pre svega vezuju ljudi. I mi ne možemo da zaboravimo da praktično na retko ko postoji na severu naše južne pokrajine, Kosova i Metohije, ko nema nekog svog upravo u Kragujevcu i obratno, i svi mi zajedno doprinosimo tome da se ova naša lepa zemlja razvija. A sve je to upravo deo jedne šire, veće slike u kojoj Kragujevac kao centar Šumadije, pa i sama Šumadija kao centralni deo čitave Srbije, prerasta u jedan veliki region međunarodnog karaktera i značaja i upravo da bismo mogli da se bavimo svim regionalnim i međunarodnim pitanjima i da bismo mogli napredom na tom planu, logično je da sagradimo temelje čvrste kod same naše kuće i to je upravo i ovaj projekat, odnosno ovaj protokol koji se potpisuje danas, deo svega toga. Jako mi je drago kad vidim da ljudi jednostavno žele da i komuniciraju, da sarađuju i kada vidim dobru volju na svim stranama, tako da za mene ovaj današnji događaj predstavlja nešto više od samog potpisivanja protokola, upravo to je samo jedna kruna svih dosadašnjih komunikacija, viđanja, saradnje koje se ostvarivala i bez formalne podrške na papiru i ja želim zaista da svi mi Srbi jednostavno držimo se zajedno i da zajedno nastupamo kasnije i prema celom svetu. Domaćin skupa je bio Šumadija Sajam kao inicijator ove saradnje.
Predstavnici ovog preduzeća su podsjetili da je iza gradskog sajmišta težak period, za čije je prevazilaženje od posebnog značaja bila saradnja sa javnim komunalnim preduzećem Šumadija Kragujevac. U tim nekim presudnim trenucima, kada je stanje bilo tako kako jeste, kada je i viša sila prouzrokovana COVID-om odigrala neku svoju ulogu, da nije bilo javnog komunalnog preduzeća Šumadija, koje je, zahvaljujući direktoru Marku, koji je ovde danas prisutan, nesebično davajući svoje resurse i ustupajući prirodnom društvu Šumadija Sajam, uspjeli smo da na prvom mestu u velikoj meri realizujemo sve ono što je bilo neophodno kako bismo mogli da i organizujemo manifestacije od kojih preduzeće i ubira glavni deo prihoda, a ujedno i da uštedi u tim nekim delikatnim trenucima jedan ne tako beznačajan iznos sredstava koji nam je jako neophodan bio u tom trenutku. Kada smo taj period prevazišli, onda je fokus bio na manifestacijama i na saradnji. Šumadija Sajam mora da bude međunarodnog karaktera, što znači da mora da okupi međunarodne institucije, a da bi dosegao do tih nekih visina i da bi stekao epitet međunarodnog sajma, mora prvo da postane regionalan. Upravo kroz povezivanje sa regionima, sa određenim delovima Srbije, mi smo dobili prijatelje, nama drage ljude, koji su nam u velikoj meri omogućili da kroz svoje učešće mi budemo bogatiji sa sadržajem koji možemo da prezentujemo. Upravo se tu pojavila kao regija Kosovo i Metohija, prijatelji iz komunalnog preduzeća koji su baš na sajmu gde je i bio domaćin, bilo javno komunalno preduzeće Šumadija domaćin, to je sajam komunalne opreme, kroz jako kvalitetne, prijateljski nastrojene kontakte, mi smo uspeli da sa njima već vidimo njihov potencijal na narednim manifestacijama, pa smo imali prvi put na sajmu turizma i seoskog turizma Kosovo i Metohiju kao izlagače koji su se predstavili i, opet kažem, upotpunili jedan sadržaj. Ovo je od ključnog značaja i za sajam, siguran sam i za grad Kragujevac, i ono što još jedan put mogu da istaknem, to je ogromno zadovoljstvo što su ovi ljudi koje smatram prijateljima sajma, prijateljima grada Kragujevca danas ovde. Još jedan put im se od srca zahvaljujem, znam da će ova saradnja privući i mnoge druge regije koje će krenuti ovim putem, a sve u cilju, opet kažem još jedan put, daleko kvalitetnijeg sadržaja, daleko kvalitetnije ponude, bogatije, koja će uticati i na imidž ove kuće. Šumadija Sajam treba da bude mesto susreta ljudi iz svih krajeva sveta, a za dostizanje tog nivoa neophodno je da Kragujevačko sajmište bude prepoznato prvenstveno u regionu. Ostvarenju tog cilja doprinose upravo ovakve povelje o saradnji.